Ćao svima, evo me ponovo, počeo sam malo više da snimam, pošto sam ugrebio malo više vremena. Dobrodošli na moj kanal, Šef Online, vaš Ivan Stanojević. Na svom kanalu, ko me upravo zapratio, pričam o tome kako jedan kuvar, a i ne samo kao kuvar, nego bilo ko dođe u Nemačku, kako može da živi i radi, da se snađe iz ličnog iskustva, izvinjam se, ili iz iskustva mojih kolega i drugara i ljudi iz mog okruženja. Današnja tema je jedna interesantna tema za one koji će se pre ili kasnije ili kako god naći u situaciji da dožive otkaz na poslu, znači gubitak posla i šta u tom momentu treba uraditi. Znači, ponavljam, ovo pričam iz iskustva ljudi koji su oko mene i koji su bili u toj situaciji, tako da, evo, pa potrudit ću se da budem kraći, znači dobijam savete da vlogovi budu kraći, evo sad ću stvarno se potrebujem da budem kraći. Znači, u kratkim crtama napravio sam ovde neke teze, u kratkim crtama ću da opišem, znači, koja je procedura kada ostanete bez posla. Naravno, pod ovim podrazumevam da radite regularno, znači da ste prijavljeni na poslu bili pre toga, ne podrazumevam rad na crno, znači kad radite na crno snosite sami rizik i vi i poslodavac da ne samo da izgubite posao, nego da dobijete zabranu, kaznu i vi i poslodavac, kazne su ogromne, nešto sam čuo da je od 10 do ne znam nija koliko hiljada evra je poslodavca ako zateknu neprijavljenog radnika na poslu. Za vas znači da doživljavate jednu torturu policijske istrage, zatim čak možete da provedete u zatvoru i plaćate kaznu i bivate proterani, to jest zamoljeni da napustite Nemačku, pritom dobijete zabranu ulaska u Evropsku uniju, znači u Nemačku i ne samo Nemačku, nego u Evropsku uniju. Nešto je bilo oko 5 godina, tako da kome se sviđa da to doživi, samo izvolite. Ja ne savjetujem da se radi na crno u Nemačkoj. Moja tema je kada se dobije otkaz regularnim putem, znači kada ste vi prijavljeni, šta uraditi? Naravno, sam pojam otkaz i sama scena dobitka otkaza i osjećaja nije nimalo laka. Ja sam se sa time susretao u Srbiji, davao sam otkaz, dobijao sam otkaz, ne toliko, jednom ili ne znam, više se ni ne sećam. Uglavnom, u Srbiji, ja sad ne mogu se setim u stvari, nije ni bitno, uglavnom, znam šta znači, radio sam na mestima kada sam bio prinuđen da nekome saopštim to ili da budem prisutan kada je neko dobio otkaz, tako da to nije nimalo prijatna situacija, ali šta je tu, čovjek mora da bude spreman na sve. Razlog otkaza, da li je to zbog vas ili zbog želje poslodavaca da smanji troškove i tako dalje, nije bitno. Uglavnom, kada u Nemačkoj, konkretno evo ja pričam, znači u Nemačkoj u okrugu Minhena, a mislim da je to svuda slično, kada dobijete otkaz, poslodavac mora to da vam saopšti zvanično i mora da vam, ne mora, nego on vam na neki način uručuje otkaz i pismenim putem, to jest na poslu vam dostavlja jedan dokument, jednu izjavu, pisanu izjavu, da vam uručuje otkaz. Da li na njoj piše razlog, nisam siguran, ali svakako mora usmeno da vam izjavi zašto vam daje otkaz. Da li je to ispravno ili ne, da li je on u pravu ili ne ulazim u to, prosto on može to da uradi,
postoji procedura, znači najlakše je uručiti otkaz kad ste u probnom periodu. Tada prosto mislim da poslodavci osjećaju ono najmanju teskobu što su vam dali otkaz, jer mislim da to njih nikako formalno i pravno ne tereti ili kako god. Kada najnormalnije ste u radnom procesu i dobijete otkaz, znači on vam daje papir na kome piše da datum do kada ste vi prijavljeni, to je do kada bukvalno ostajete na poslu, da li je to momentalni ili neki sa nekim rokom trajanja, nije bitno, uglavnom vi saznajete da nećete od tog i tog datuma više raditi na tom radnom mestu u toj firmi. Po proceduri vi to treba da pročitate i da potpišete. Mislim da je to 2 primjerka, nisam siguran, moram pitam drugara. Uglavnom, kada potpišete to, vi se slažete sa time da ste dobili otkaz i ulazite u proceduru tog nekog otkaznog perioda i tako dalje. Manje više to i nije toliko bitno koliko je bitno za vas da na vreme reagujete. A to znači da evo baš sad ovde napisao, znači da mislim da je u roku od 3 dana morate sa tim papirom koji vam je poslodavac uručio da se prijavite na Arbeitsamt, znači na biro za rad u vašem gradu, u vašem mestu gde je najbliže, znači Arbeitsamtu, u roku od 3 dana. Zašto u roku od 3 dana? Pa morate da nađete način da odete u roku od 3 dana do Arbeitsamta, zato što ako se u roku od 3 dana ne prijavite, gubite pravo da vam Arbeitsamt nadoknađuje ono zdravstveno osiguranje koje je jako obavezno u Nemačkoj i koje ako ne plaća poslodavac, plaćate vi. I nije nimalo jeftino, tako da vam savjetujem da u roku od 3 dana se prijavite na Arbeitsamt, samim tim stičete pravo i da dobijete nekakvu naknadu za taj period dok ste nezaposleni. Sledeći put na prijavom na Arbeitsamtu, tamo će vas, pretpostavljam, sačekati osoblje, porazgovarati, između ostalog, ja mislim da, koliko sam ja razumeo drugara, žele da znaju zbog čega je dobijan otkaz, da li je postojala neka mogućnost da se to ispravi, ne sad ko je tu kriv, ali eto, čisto da vide da li ste otprilike vi ili poslodavac razlog. Verovatno rade neke statistike, a drugo možda i mogu da reaguju u nekom slučaju. Vi ste prijavljeni na Arbeitsamt, jednim delom ste zaštićeni zato što ćete vaše zdravstveno osiguranje će nastaviti da bude validno i vi ćete posle izvesnog vremena dobiti nekakvu naknadu za to što ne radite, to je Arbeitslosgeld ili tako nešto se zove, to nije puna plata, ali je u iznosu, mislim da kako sam ja nešto gledao papir od ovog mog drugara, to je u nekom iznosu, ne znam koliko, mislim, oni procenjuju na osnovu vaših plata koliko je vama dovoljno da tako reći preživite taj mesec. Sledeća stvar u celoj toj proceduri je da će oni pokušati da vam pomognu tako što će vam ubaciti će vas u sistem za pronalaženje posla, tako da će vam oni na osnovu vašeg iskustva, radnog zvanja, vaše profesije, pokušati da vam nađu posao što pre. Mislim da je moj drugar dobio čak ponudu odmah, dobio je, znači, oštampano poslodavce koji potražuju profil u koji on spada i da se, znači, tako reći, sami javite i napravite intervju, termin za razgovor za posao i pronađete posao. Ako naravno dobijete odmah neke ponude, a ostale ponude će vam slati
na kućnu adresu, znači na adresu na koju ste prijavljeni. Sa tim ponudama, to sastoji se iz dva, čini mi se kako sam vidio, formulara. Jedan je znači ta ponuda gde piše poslodavac, potencijalni poslodavac, pozicija, adresa, podaci, čime se bave i tako dalje, i posao koji biste vi obavljali, a na drugom papiru je napravljen kao neki manji formular gde vi treba da ispunite da ste bili tamo i treba da se potpišete, da izjavite faktički da ste bili na razgovoru za posao. To je kao neka potvrda da vi reagujete, da ste vi tražite posao, jer njima nije u cilju da vi što duže budete njima na grbači, da oni plaćaju za vas, nego da što pre nađete posao i da počnete da radite. Moram da naglasim da ono čime ja nisam zadovoljan, a što sam saznao, a to je da mnogi ljudi, naši ljudi, Balkanci, koriste to i tako reći ne jure posao, nego samo odu i izjave tamo da im se ne sviđa, dobiju potpis ili šta god i odležu, tako reći, da bi uzimali taj novac sa Arbajcenta, a sedeli kod kuće ili čak možda radili na crnom i uzimali, tako reći, to. Znam da je svakome muka i da svakome treba novac, pa i meni između ostalog, ali ne slažem se sa tim stavom i sa takvim ponašanjem, zato što smatram da je Nemačka dala šansu i to se na neki način zloupotrebljava. Savjetujem da se što pre nađe posao, jer sam nešto i čitao i čuo da što duže ste na birou nezaposleni i živite od te neke pomoći, to je lošije za vaš status u slučaju viza, produženja viza i tako dalje. Znači, ne savjetujem. Elem, kada ste između ostalog našli posao, kako se zove, da, izvinjam se, postoji neki određeni rok do kad možete biti na birou da vas oni, tako reći, finansiraju. Posle toga, ako ne prihvatite ni jedan od tih poslova ili onih koje vi sami nađete, oni vas prosto isključe sa biroa, tako reći, sami ste na svome, plaćate medicinsko osiguranje, sami tražite i tako dalje i ne dobijate više nikakvu naknadu. Posle toga, ako se, znači, naravno, u tom periodu ako nađete posao, dužni ste da se javite Arbajtsentu, znači da im podnesete da ste pronašli posao i tačan datum od kada počinjete da radite. Da li to morate da idete lično ili zovete telefonom, nisam 100% siguran. Kako god, bitno je da ih obavestite, jer onda oni znaju da ste se vi snašli, dobili posao i prekidaju sa isplatom te naknade za pomoć. Dalja procedura, sami znate, znači, potpisujete ugovor, počinjete da radite, krećete da radite što pre, prosto to je jedno kolo koje mora da se vrti, znači vi radite, vi plaćate porez ovoj zemlji, dobijate platu, na kraju toga taj porez možete da povratite na kraju godine, od toga se živi, tako jedna procedura koja ne vidim zašto ne bi bila ispraćena ovde, jer prosto smatram da ovde ko hoće da radi ima posla i ne treba to zloupotrebljavati, tu šansu i tu mogućnost. Naravno da svakome nije isto, da nema svako dobre uslove za rad, ali moj savjet je da se borite za sebe, kao što se recimo ja borim. Znači, zezaju me drugari da kao menjam u zadnje vreme nešto poslove, pa evo, mislim, objasnit ću prosto jednostavno, ja sam došao u jednu fazu života i jednu situaciju da ne moram da prihvatam da radim sa svakim, ne moram da radim pod svakakvim uslovima, znači mogu ja malo da biram, znači ako vidim da je nezdrava atmosfera, da je poslodavac loš, da su kolege loše, pa prosto zašto se mučim? Posla ima, ponavljam, posla za one koji hoće da rade ima i nije tačno da moraš da budeš na nekom radnom mestu i da trpiš. Ja nisam uobražen, ja mislim da svako može sa mnom da radi, to mogu da potvrde svi koji su sa mnom radili i sve ostalo, da li kao šef, da li kao kolega kuvar,
Naravno, kao šef moram da budem, shodno svojoj poziciji, moram da budem nekad strožiji, jer se to od mene i očekuje, a i prosto to moja pozicija iziskuje. Ali ja sam uvek sa svima drugar, što mi mnogi, recimo, moji menadžeri i direktori su zamerali što sam previše drugar, ali mislim da svako sa mnom može da radi, tako da situacija da ja promenim posao posle 2-3 meseca jeste da prosto sam u tih 2-3 meseca uvideo da to nije zdravo za nije dobro za moje zdravlje, nije dobro za, recimo, za moju psihu, za glavu, za šta god, ili se preterano radi, ili imaš veliku satnicu da radiš, a primaš manje, ili ne plaćaju na vreme, ili su kolege loši, znači probaju da vas zeznu, narkomani, alkoholičari. Mislim, ja nemam problema sa njima konkretno, ali ako vidim da to utiče na neki rad, na odnos, da je neka vrsta pretnje, pa ne moram da radim, mislim, tu toliko oglasa ima za kuvare, kuvari se ovde traže, kuvari su ovde jedna traženo zanimanje, zato što Nemci sve manje i manje žele to da rade, njima je to stresno, naporno, malo plaćeno i tako dalje i tako dalje. Eto, to je to. Neću da davim. Hvala na podršci, hvala na pitanjima koje šaljete, hvala na temama koje želite da obradim, potrudit ću se. Dobio sam skoro pitanje da obradim ovaj novi zakon, ja se slabo razumem u te zakonske regulative, morat ću se posavetujem sa ljudima koji to malo bolje znaju. Hvala na pohvalama, to je, eto, jedan, ono što se kaže, vetar u leđa. Hvala i na kritikama, prihvatam dobre kritike, iskrene i savete, ne prihvatam komentare tipa došao sam i u Minhen pa šta i te prozivke i tako dalje, mislim to ću se potruditi da zanemarim, da ne reagujem na to i da ne odgovaram. I da, moram da naglasim, shvatite ljudi, ja nisam profesionalac u ovom poslu, evo ja se trudim da ovo poboljšam, planiram da u buduće koristim program za editovanje videa i tako dalje, za to mi treba malo vremena da sve to stignem i ostalo, ja radim, ja ne sedim kući non stop. Tako da, hvala na svemu, pratite me, delite, dajte ljudima, pokažite, recite za ovaj kanal, znači Šef Online, ljudima kojima bi to bilo interesantno ili poučno. 434 ili tako nešto pratioca, skromno, nije malo, treba još, ali eto, ja ne jurim nigde, tu sam, ako Bog da, ostaću duže, tako da, eto, to je to. Hvala puno, vidimo se u nekom novom vlogu. Ćao!